dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Seme svetlosti. Danas nam je u gostima Nemanja Blagojević. Njega vi sigurno znate jer ima i svoj kanal i udruženje Cvijet života koje smo predstavili prethodne godine u podcastu Seme svetlosti. Marija nam je tada bila, pričala je o kristaloterapiji u udruženju. A danas nam se Nemanja pridružio da pokažemo šta oni rade i čime se bave. Imamo mnogo zanimljivih tema o kojima želimo da pričamo, a takođe je lep povod. Nemanja je izbacio svoju prvu knjigu, Kvantna molitva, pa da i to malo porazgovaramo o kvantnoj molitvi i o svemu tome. Dobrodošao, Nemanja, u podcast Seme svetlosti. Hvala, Marija, hvala puno. Hvala što me pozvala, drago mi je to da pričamo malo oko tebe. Pričali smo već dugo vremena da odradimo ovo, ali eto, da. Nije bilo vreme. Da, nije, sve u svoje vreme, sve onda kada treba da se desi. Ja se jako radujem zato što ste izbacili prvu knjigu, misli ti si izbacio svoju knjigu, prvu Kvantna molitva, i zato što znam da sledi još knjiga, za druženje sve života radite mnogo zanimljivih stvari i zaista je sam princip na kome radite odličan, i tehnike i molitve i sve, s obzirom da sam se uključila u program, mogu da kažem da je fenomenalan i sve pohvale za program. Znam da ste mnogo radili na tome. I ajde, pre nego što počnemo da pričamo o svemu, hoćeš da se na kratko predstaviš samo mojoj publici, ukratko o sebi nešto da kažeš. Ja, hvala. Pa dobro, ja sam već dugo vremena na medijskom nebu, pretpostavljam da me većina negde čula, videla. Najpoznatiji sam poet Balkan Info, tu sam bio voditelj jedno 2,5-3 godine, pa na Nauka i Misterije kanalu još nekih 2 godine, pa sam otpočeo taj moj jedan mali kanalčić Cvet života. U suštini to je samo za, da kažem, najužu publiku koja se baš interesuje za duhovnost, gde sam delio eto svoje neke metode, tehnikice, saznanja, spoznaje i tako dalje, a inače po struci sam istoričar, bavim se duhovnim radom, istraživanjem, radom sudima, svašta nešto, u suštini 1000 stvari radim. Da. Evo, između ostalog, pišem te malo te knjige. Izašla je prva, napisano je još gomila knjiga, samo što izdavanje je jako teško, skupo, pa nadam se da ćemo na 2 do 3 meseca objavljivati po jednu knjigu sa, pre svega, praktičnim stvarima, jer ja se bavim praktikom. Mm-hmm. Što kažem, eto, bio sam na Balkan Info, snimao sam tu 100 intervjua, mislim 300, 400, 500 intervjua sam snimao, ne znam, sam. Čuo sam sve što ima da se čuje i došao sam do zaključka da ok, sad svi sve znamo već, manje više, i sada mora se dela, tako da tu će se sad odvojiti jedna grupa ljudi po meni u nekim narednim godinama, od onih koji su tu samo kao da nešto slušaju, nešto se interesuju, i onih mm-hmm. koji će konkretno nešto raditi, ali na fizičko, na duhovnom nivou, i to je sad već, što govorimo, neki prelaz u još više nivoje svesti. Ono što ljudi pričaju kao 5D nivo svesti, to je po meni jako nisko, to jeste nivo probuđenja, da ljudi shvataju šta se dešava u svetu, mm-hmm. da postoji nešto sakriveno, kako duhovno, tako i fizičko, ali to je jako nizak. Iskreno kažem, to ne treba većinu ljudi koji ovakve stvari gledaju uopšte da interesuje. To je ono, bukvalno suvi početak, gde tek treba osoba da se izgradi, oboži, što ja kažem, stvori za svoju individualnost i da naravno nešto uradi povodom toga, jer u suštini mi smo ovde da odradimo nešto, neku svoju svrhu, misiju, a to je u suštini da damo doprinos tamo gde možemo. I mm-hmm. ja se to bavim time da probam ljudima da usmerim pažnju na to nešto šta oni trebaju da rade, kod svakog čoveka je drugačije, da postoje neki obrasci. I to između ostalog mi istražujemo u udruženju Cvet života, či bavimo se istraživanjem duhovnih svetova uz pomoć darovitih ljudi pre svega, ali naravno svako tu pomaže na način kako može. Sagledavamo, gledamo bukvalno duhovnim vidom, gledamo duhovni svet, da beležimo rezultate, koristimo razne, ajde kažemo, te neke alate, ali kažemo, sagledavanje je broj jedan. I na osnovu toga pišemo knjige, radim studijom. Eto, toliko. Da, da. Kvantna molitva je prva knjiga koja je izašla i radujem se zato što ste počeli da svoje istraživanja delite sa drugima, zato što je vrlo, vrlo značajno da se ljudima pokaže zapravo kako stvari funkcionišu, jer ono što mi smatramo da je realnost ova koja poznajemo, jeste donekle, ali nije to baš onako kako izgleda. I sada meni se mnogo dopalo, ti si pre neki dan izbacio video baš o knjizi, o kvantnoj molitvi, tako da nećemo previše da pričamo. To je kurs, to je faktički, ja sam to radio kurs ljudima, odlučio sam besplatno da ga podarim, da ljudi jednostavno
razumiju kako u suštini, ne samo molitvom, kako svaki duhovni proces treba da se radi. Pa to? Ko radi duhovne tehnike, ko radi na sebi, moje savjet da pogleda. Da. Dobit će neke korisne informacije. Obavezno pogledajte i linkovat ćemo dole u opisu Hvala. Taj video i vaš kanal, naravno. A pre svega želim da razgovaramo o tome koliko zapravo ljudi kada krenu da se bave duhovnošću i kada krenu da istražuju, ti si malo pre rekao, postoje oni koji čisto iznati želje, gledaju razna videa, sada razgovaraju sa možda nekim ljudima i postoje ljudi koji su uzeli, zasukali rukave i krenuli da rade na sebi. E sada, da li tu postoji i ona grupa između, ja sam primetila da postoji ona grupa između koju zanima, zaintrigira ih malo, onda oni malo zgrebu, onda krene njima neko čišćenje da se dešava, pošto se uvek dešava neko čišćenje, i onda se oni uplaše od toga. Šta s tim da rade? Postoje dve opcije. Prva je da nastave, a druga je da odustanu. Mislim, nema šta tu pun. Ono što sam primetio jeste, to je ona neka sad teorija nivoa svesti. Znači, postoji 12 nivoa svesti i svaki nivo svesti je u suštini jedan nivo igrice koji igramo. Znači, svako od nas je na nekom nivou svesti i na tom nivou svesti kao da postoje neki arhetipovi igara. Znači, nešto se tu deša. Tu su izazovi bukvalno veštački kreirani, koji svakom čoveku u skladu sa, ok, malo nasljeđem predačkim, ličnim DNK, nazovi to nekim zaslugama, karmi, tako dalje, dobija neke u život tokove dešavanja. I sad, u zavisnosti od tih tokova dešavanja, mi sebe izgrađujemo kao ličnost. I tu uvek imamo level desno. Znači, tu se dešava neka vrsta slobodne volje, gde mi dobijemo situaciju. Znači, dobijemo veštačko iskonstruisanu situaciju, problem u životu, gde mi dobijemo jedan prozor slobodne volje. I u zavisnosti od toga kako ćemo reagovati tu, nas dalje životni put, što da kažem, vremenske linije, šaltaju levo, desno, gore, dole, u neki novi sinhronicitet. Tako da mi idemo po nekom zacrtanom putu, čine mi se, većina ljudi ima, oni koji ispadnu iz tog sistema, ali njima je tek haotično. Ja govorim, ovo je čak super ako idete nekim putem, znači to je odlično i nadam se da svi barem traže taj put, ako ga nisu našli. Ali kad uđete u te tokove sinhroniciteta, vi nemate u potpunosti slobodu. Vi imate deo slobodu. I taj delić slobodne volje se uglavnom odnosi na vaše ponašanje u kriznim, problematičnim situacijama, odnosima sa ljudima, odnosima sa sobom iznutra, šta će se desiti kad se upravo takve stvari neke dese, šta ćete vi uraditi itd. I u zavisnosti od vaše reakcije vi dobijate poene ili gubite poene na toj skali svesti. Meni ovo deluje kao igrica. Znaš, ja se bavim radiestezijom, znači merenjem energetskih parametra, sve što učinimo čini mi se da neki parametar spušta, neki podiže. Recimo, dajem primjer, vi uđete neki problem, bilo koji, ne znam, svađate se s nekim, uđete u problem s majkom, ocem, ljubavnikom, šta god. I vi se ponašate ovako ili onako. I kad se desi završetak te drame, vam je li neki parametar skočio ili je neki pao. I onda mi to samo deluje kao igrica. I suština tih događaja čini mi se da vam se upravo to podignu parametri koji se dešavaju kao posljedica ispravnog korišćenja, nazovite to slobodno. Kako ide na više? Čovjek ulazi u neke druge igre. I sad, pogotovo kad čovjek prelazi iz petog u šesti nivo svesti, dolazi na tu neku stepenicu gde on biva pritisnut sobstvenom unutrašnjošću. Znači, tu tek počinju ljudi da ulaze u rad na sebi. Znači, to je ono baza. I ono što sam ja vidio 1000 puta, kad ljudi uđu između petog i šestog nivoa svesti, oni krenu prvi put u životu se zazvučavaju sa unutrašnjim bolom, patnjom, teškoćom, pritisci. I tu postoje dve opcije. Prva je da se izgura taj bol i da se čovjek stabilizuje na šestom nivou svesti, ili da se povuče nazad u peti nivo svesti i onda naravno vraća se u taj sled događaja koji ga drži u petom nivou svesti. Šta je sad tu problem? Što ljudi misle, ja sam sad dobio neku priliku za nešto, bilo što u životu, da li je to ljubav, posao, napredak, rast, razvoj, učenje, i on, to će mu doći opet, za mjesec, dva, tri, sutra, ne. Vremenske linije su nekad takve da vas gurnu u neprijatnu situaciju sad i vi ako se povučite možda prođu godine, nekad desetine godine se opet ne pojavi. I to je veliki problem. Jer sam ja vidio da ljudi kada padu na tim izazovima rada na sebi, onda kreće da ih drma, to jest krene da ih drma pritisak, problem, unutrašnja, tama, sve svašta, spoljašnje, unutrašnje, ima i spoljne i unutrašnje, problemi svakako. I onda se čovjek povuče u sebe, odbaci to i vrati se u onaj tok života gde je
strepio. Znači, isti život, isti problemi, vrti se naš posao, takvi isti ljubavni odnosi, takvi poslovni odnosi, takvi odnosi sa ljudima, znači ostaje na isto. Da. I to opet daje mu neki mir, jedno, 2-3 godine, nije bitno, i opet se problem zakomplikuje, i opet dođe na isto, i opet mu isto. Da, da, da. Meni se to desilo, ne znam, sad, ja sam dugo radio na sebi, ali sećam se kada sam, pa to je još previše od 7-8 godina, znači ušao sam u taj PEAT sistem Živoda Mihajlovića Slavinskog, koji je jako dobar, i od toga smo napravili lakše tehnike, ima ih na kanalu Cvet života, jedna se zove svesno meditativno disanje, druga je PIP metod, proces integracije kvaliteta, mnogo lakše metodi koji rade istu stvar, gde sam ja počeo da kopam po sebi i tu je krenulo da izlazi haos. Da. Svaki dan meni su kretale emocije. Znači, nije mogao jedan čovjek da prođe pored mene da se meni ne aktivira neki antagonizam. Znači, otac kaže dobar dan, ja već pucam. Znači, pogledam nekog na ulici, malo se pogrbio, meni se ne sviđa već. Razumeš? Da. I svaki dan ja sam radio, znači godinu dana ja sam radio taj PEAT sistem, koji je u tom momentu, ta verzija radila se sat vremena, kopila se na svaki problem po 10, 15, 20 negativnih emocija koje su mi kidale dušu. Da. Kidaju me, znači pritiska mi, kad završim taj proces, istrem do kraja, dobijem olakšan. Da. Do sutra. Sutra me već nešto drugo je. Vidiš, i to je trebalo ali, da, godinu vidiš, dana. To je super što si sad rekao, zato što ljudi misle da preko noći će nešto da se desi. Znaš, kao uradit ću tripot jednu tehniku i nešto će da se veličanstveno desi u mom životu, ali neće, ono, nego moraš da ideš dalje. I to traje. Traje proces. To traje. Ja sam, znači kad sam ušao te neki period, ajde nazovi to čišćenja. Znači imao sam jako puno unutrašnjih tegoba, pritiska i tako. I to je došlo, pazite, nakon čega. Ja sam imao jedan period na fakultetu da mi bilo mnogo lepo. Ja sam bio stalno u zenu, nasmejan. Mada, pazite, tad sam živo i sam, imao sam pomoć od roditelja, samo sam studirao. Znači, to je bio fenomen. Ja sam tad bio u fazonu one moderne psihologije. Znači, pozitivno misli pozitivno. Ja sam samo grubo sebi pozitivne misli. Stvarno mi je život bio top. Ja sam bio veso, ja sam bio pozitivan. Znači, ludilo. U jednom momentu su desile porodični problemi. Problemi u okolini, u vezi, energetski moji problemi, nešto se jasno se sjeo skroz. Ja sam vidio da, kad me kupili pravi život, znači ja sam imao lep život, razumeš, odem na faks, odem do menze, malo učim, malo zdrugam, razumeš, to je fenomenalan život, zašto ne bi bio pozitivan? Vrh, da. Sam živim, znači, odlično, ali kad je krenuo život, sve to krenulo se raspada, ta moja pozitivna psihologija, i ja sam onda morao da uđem u ozbiljnu duhovnost, da sebi pomogu. Od tog momenta kada sam ja sjebao tu svoju pozitivnost i ušao u period teških životnih problema, emotivnog, duhovnog, svakakvog pada, trebalo mi je 3 godine da se ja vratim u to stabilno, zadovoljno stanje. 3 godine čišćenja rada na sebi, što polaritetima, što sam posle čistio negativne energije svog polja, iz okoline ljudi u mojem okruženju, jer pazite, ne možete vi da budete srećni i zadovoljni ako u najbliže okoline i u lošem stanju. Tako da 3 godine mi je trebalo da ja opet progledam i prodišem i kažem, život je. Da. 3 godine, ali ja to nisam radio, ono malo, malo. Sam ja radio svaki dan. Ozbiljne procese. Mislim, barem jedan taj PEAT proces sam radio. Sad je to mnogo lakše. Sad jedan PEAT proces koji sam ja radio tad, koji je trajao sat vremena i mnogo me kidu iznutra, jer je čupalo se emocije. Sad se to rešava sa PIP metodom u 10 minuta, svesno meditativno disanje može u istu tako 5 do 10 minuta da reši. Znači, tehnike su toliko evoluirale da sad ljudi koji kreću na taj put ne moraju da rade to što je. I zato što je to tako bilo bolno, većina ljudi koji su bili u mom okruženju, koji su imali problemi, ja im pokazivao metode, tad PEAT, još neki drugi sistemi, oni su uradili jedan proces i kreće da ih kreće da žuri, kreće da se vadi. I neće više ništa. Odmah vraćaju se u nesvest. Znači, sutra dan već resetuju svoju svest i idu u podsvest. I kreću ko automati da žive u životu. Jebote, s kim ja delim ovu planetu, ovo su sve roboti. I onda sam ja vidio da svaki nivo svesti nosi jedan nivo skidanja tih velova sa očiju, da vi razumete bolje svet oko sebe i sebe i život i sve. I život dobija više slobode i jednostavno više postajete svesno biće. E, to je ta stepenica da ti meni pričaš, znači da sam se sve to još pre, da ljudi bukvalno uđu u to, taj šesti nivo svesti je težak. Znači, čovjek treba izgraditi disciplinu, treba da istre u tome, treba, znači, to je godinu dana minimum, niko neće to. I to je, mislim, niko, otprilike, čisto da znate, to je merenje, znači, na svaki
nivo svesti, kad dođu ti testovi, od 100 ljudi prođe od 5 do 10. Znači, jedno testiranje na prelazi u viši nivo svesti, znači, govorim samo onima koji uspe da dođu u testiranje, to znači da dobiju priliku da rade nešto na sebi. A 99% njih ne dobije priliku. Znači, ako ste vi došli u tu priliku da zagrizete u bol, vi ste već jedan u 100 ljudi. A od tih 100 ljudi, svega 8% uspešno prevaziđa testiranje i ode na sledeći nivo svesti. I onda opet se to ponavlja sa 6. na 7., sa 7. na 8. E tu zapravo dolaze na scenu, nazovite to duhovno učenje, putevi, ovo što mi radimo, da ljudima objasnimo te greške, stepene, etaže, da, a znaju šta ih čeka. Jer to je, kažem, utkano u univerzum, to je deo ove igre i to će im se dešavati. I ništa to nije, razumete, ništa to nije spektakularno, to se dešava svakome. Samo što kažem, većina njih padne i povuče se u nesvesti, to prihvati i onda žive tako, kažem, ko poluautomati. Ko NPC-evi. Kao NPC-evi su zapravo obični ljudi koji su na jako niskom nivou svesti. Da. Pa sad, i ja i ti smo malo NPC, ali smo smanjili taj procenat. Mi smo pomalo samo. Da. Malo manje. Da. E, jako je zanimljivo sve ovo što si rekao i puno ti hvala što si razjasnio negdje da tu postoji put i postoji proces i da to, taj proces nije ni malo lag, da jeste dosta bolan u principu, zato što boriti se sa svojim unutrašnjim stanjima i emocijama i nataloženim tim svim negativnim stvarima je izuzetno teško. Lakše je ti kad ti dođe neko pa da mu kažeš, je, tu ti je problem, radi na tome, kao uvijek je lakše kada ti nekome drugome hoćeš da ukažeš, a kad treba sam da se uhvatiš u koštac sa svojim problemima, to bude baš onako izazovno. E sada, danas se pojavljaju more ljudi koji su i guru, i savjetnici, i konsultanti, i ovo i ono, da, i čini mi se da su ljudi mnogo zbunjeni i da ne znaju uopšte kome da poklone pažnju, a ima onih ljudi koji, na primjer, savjetuju kao, sad ćemo da radimo jako brz proces, koji možete, evo, gledajte me sad, samo ćemo da uradimo za 3 minute i sutra ćeš da imaš brdo para, znaš. I onda se ljudi nahvate na to, u stvari uhvate se za tu udicu, i da li to može da bude štetno za njihov duhovni rast i razvoj? Ja lično mislim da može, sad zanima me tvoje mišljenje. Evo ovako, i to je deo igre. Znači, ja sam se prvo jako puno ljutio kad sam gledao te sve teorije zavera koje zavode ljude. Ima ih kako će reći, nabravim, mislim, to mi je, iskreno ti kažem, ispod časta. Ja sam onda skonto da svaka teorija, svako učenje podiže nivo svesti, mislim svako, pa čak i moje, podiže nivo svesti čoveka do jedan nivo i onda postaje blokada za nared. Stvar je u tome što čovjek mora večito da se meni i večito da traga tamo gde dođe do blokade, gde se ni našta ne vezuje, gde se ništa ne zanosi. Sve treba se čuje, sve treba se posluži, ničemu ne treba se. Znači, ja ne znam, kada kaže, najedno kao vera, veruj, veruj. Mislim, ok, u što da verujem, daj mi nešto što radi, pa ću da verujem dok le radi. To je to. Naravno, treba verovati u stvoritelja, gospoda Boga i njegov put ka nama, i to je to. Sve ostalo, po meni, nema šta se veruje. Znači, samo u onu jednu gore tačku, najvišu, sve ostalo treba da se sumnje. E sad, šta je sad stvar? Vi ste sad recimo na jednom nivou svesti, 4., 5. I vi na 4. nivou svesti počnete polako da kontate, znači to je intelektualni razvoj čoveka. Da, pored tog suvog intelekta, to je zvanične istorije, postoji alternativna istorija, alternativna nauka, alternativna medicina, na primjer. I vi uđete tu i normalno ćete imati gomilu sadržaja koji lupeti u gluposti i ponešto što je tačno. I tako je isto i za sledeći stepenik, znači 5. na 6. su obično blage duhovne priče, znači to su te manifestacije, to su razne teorije, ne bih sad ulazio u to. Da. Ali poenta u tome, znači teoretske priče bez ikakve praktične vrijednosti. I tu čovjek u suštini dobije bonus svesti, znači on sluša šta god je, da li je istina, da li nije, on osjeti rast svesti i njemu to prija. On taj rast svesti osjeća kao buđenje, kao da je na pravom putu, neki se toliko istripuju, znači od te energije koju im podiže, sve pomisle da su, da razumeš, bogovi, da su izašli iz matriksa. A realnost jeste da su oni nekih 7 stepenica daleko od izlaska iz matriksa, da se svaka stepenica prelazi, ono, mislim, ekstremno teško. Tako da, tu se ljudi sami malo zavedu, taj sadržaj jeste zavodljiv, i on kao i sadržaj na svakom nivou svesti, znači kao i svaka duhovnost, svako učenje, vodite do jednog nivoa, a onda te zablokuje. Znači ti sad uzmeš nebitno sistem pravoslava, budizma, hinduizma,
on će te voditi do jednog nivoa svijesti i tu ćeš da staneš. Svako se pogrešno tripa ako će dođe u bilo koji religiozni sistem i da se prosvjeti. Zato što evo, u pravoslavlju, mislim, imate samo u Srbiji koliko miliona pravoslavaca, u Grčku ima 20.000 sveštenstva, imaju hiljade monaha, znači do 10.000 monaha. Znate koliko je prosvjeti? Tamo u Ponim Kelijama, znači otprilike do 10, ako ih ima i toliko. Znači to sam malo istraživo među ljudima pričao sam o tih starcima, znači ako ih ima do 10. Znači, stvar je u tome da čak i najčistiji sistemi koji ipak i mogu u nekim slučajima da dovedu do ogromnih oslobađanja, te blokiraju. Tako da ne postoji razlika na svakom, znači, između tih stvari, samo što te jedna malo više vodi, jedna te vodi malo niže. A šta je sad stvar? Ja sada dođem da kažem čoveku, slušaj, ovo ti je sistem koji će te voditi do tolikog i tolikog oslobođenja, a onaj će te voditi do tog i tog. On neće izabrati ovaj što ga vodi do višeg nivoa oslobođenja zato što ne odgovara njegovom trenutnom nivou svesti. On će se uhvatiti za ta lažna učenja koja će ga sprovesti od četvrtog do petog nivoa svesti, od petog do šestog. Da. I tu će se zablokiti. I tu će neki, da, znači procentualno, 1% idu tamo, to je zavodi se nekim glupim idejama, krene da pravi loše stvari sebi i drugima i da skuplja negativnu karmu. Neki će doći do nekog nivoa očišćenja i tu će stati, a neki će shvatiti da ni to nije kraj, pa će uzeti da rade nešto deseto i krenuti opet malo da napred, znači mora da promene, da izaberu nešto staro, odbace, znači to je sad, kažem, ovo je jedna velika kosmička igra, bukvalno, koju je jako teško proći. Jer pazite, mi smo sad kao civilizacija na prelazu, otprilike prosječan nivo svesti je 3.8 na planeti Zemlji, ovde u Srbiji je 4.3, znači mi smo već prebacili kao kolektiv više od proseka, ništa previše, da. Nije ni loše. Lepo. Nije ni loše, ali imamo jako brz, znači svim merenjima jako brzo napred, znači uhvatili smo takav zalet, znači ogroman zalet imamo ovde, pa vidjet ćemo. Ali svejedno to nije nešto bog zna šta. Sada se mi tripujemo da smo nešto bog zna šta, nismo, na 4.3 smo, a ima 12, otprilike, možda ima i više. Tako da, trećina, šta je sad stvar u to? Trećina. Da. Trećina puta, sem što tu jednu trećinu, to jest od 2 do 3 prolazimo 30.000 godina, a ovo od 3 do 4 prolazimo već jedno 4-5.000 godina, razumiješ? E, u čemu je sad tu fora? Što se jedan nivo svesti ekstremno puno prolazi, zašto? Zato što se vrtimo u tim ciklusima, zato što ljudi neće da odbace stara uverenja, neće da odbace stare probleme i neće da rade na sebe. Pa tako neće, da. Jedan nivo svesti se prolazi i po 1000, 2000, 3000 godina, tako da mi sad svi koji mislimo, pod broj 1, da ćemo mi kao čovečanstvo da se spasimo, da odemo na 6D, 5D preko noći, to se ne dešava. Mi ćemo naredi 300 godina da putujemo do otprilike petog nivoa svesti i onda 1000 godina do šestog nivoa svesti. To su, ajde da kažemo, duhovne računice, matematika duhovnog nekog proseka i tako dalje. To je rađeno radiestezijski, ali su i mnogi duhovnici kalkulisali, mislim, dobili te informacije iz viših sfera i to prenali. Tako da, šta je stvar u tom? Nema žurbe nigde, niko neće nigde da pobegne preko noći, niko neće da dobije ništa, znači ne može dođi Isus Hrist i čoveka da prosvjeti. Isus Hrist je uzdigao 13 ljudi do najvišeg nivoa, isključivo iz jednog razlog, zato što si ti ljudi počeli da šire, zovite tad, tu istinu, te pozitivne vrijednosti i njihovo činjenje u tom životu je bilo toliko efikasno da su tih 13 ljudi kasnije za 2000 godine, znači, donali novu svest za milijardu ljudi. Da. I oni su u tom momentu, zbog ogromne karme zasluga koja se generisala u budućnost narednih 2000 godina, dobili povraćaj u toj sadašnjosti i došli do jako visokih nivoa. Drugim rečima, jedini način da čovek sada dobije vrlo veliko oslobođenje i prosvetljenje jeste da sad uradi toliko dobrobiti koje će u budućnost da napravi takav lanac koji će da mu se vrati povratno kao karma pozitivni da ga pročisti. Znači, a to da sad ja nekome dođem, da sam sad ja ili ti Isus Hrist, da nekog tapnem po glavi i da on dobije transformaciju, bilo šta, to ne postoji. Dobit će jedan mikroprocenat svog očišćenja i sutran već mu je malo lakše, a prek sudra opet mu dolazi novi izazov za novu promjenu. Ako prihvati to, ide jedan korak napred u životu, jedan mali korak, ako ne prihvati, ostaje tu ili se čak vraća. Ekstremno je naporno prolaziti sve to. I nema drugog puta nego da čovjek nađe nešto što mu radi, da ga pročišćava, uzdiže, negdje da se fokusira i da mu to postane stil života. Znači, svaki dan
svaki drugi, treći dan, u prirodu šetnje, svaki drugi, treći dan vežbanje, svaki drugi, treći dan, pa čak i svaki dan, tehnike disanja, molitva, meditacija, šta god ko radi, i to do kraja života. Do kraja života. Kreneš od nekih nejednostavnih stvari, a onda ih vremenom usložavaš pod uslovom da nađeš neki dobar put, dobro učenje i nešto što u suštini radi i što imaš i preporuke i što se pokazalo u praksi. Znači, ali samo malo, korak po korak. Ne može sad, to je jako naivno. Ja sad, Nemanja Blagović, i sam u problemima i dođe mi Pera Perić i kaže ja ti sada nudim uzvišenje, uzdizanje, očišćenje, novac i ja. To. To je piramidalna šema. I da dodam još, tu nisam još završio jer je krupna tema. Ako baš hoćete da prepoznate šta u duhovnosti radi, šta ne radi, znači prvo izbegavate sve što nudi brze i laka rešenja. Znači to je broj jedan, znači marketinški trik koji se koristi u marketingu, koristi se u duhovnosti od lažnog sveta. Druga stvar, u duhovnosti vlada pravilo, što je jeftinije to je bolje. Nemojte da vas neko loži da ćete na termin, kurs koji košta 500, 600, 1000 evra dobiti išta. Ja sam isto išao na te kurseve, sve to što sam dobio, znači to znaš na što mi se svelo? U taj PAD sistem koji nisam ni platio, zato što sam išao na terapiju pa sam video kako, išao sam kasnije na kurs, dao mi jedan kurs besplatno zato što nešto sam ja tom čovjeku učinio, nije ni bitno. Znači, u suštini išao sam na terapije par puta i video sam kako čovjek radi, da sam ja počeo da. I sažao sam u taj PIP metod, svesno meditativno disanje, koje je 0.01% celokupnog učenja koga sam ja napravio. I tu su, naravno, van tih plaćenih bili neki ljudi koji su mi dali neke informacije, neke deliće, znači mikrodeliće znanja koje sam potom uspio da iskoristim. A platio sam, znači to što sam sve platio, ništa mi, znači ništa. To, ja sad glupo što kažem, da, treba nešto da se plati, treba da se ide na edukacije, ali izbegavaj to nepreskupo. Logično, taj čovjek koji drži edukaciju, on živi od toga, on ima troškove, mora plati, evo ovaj program na kome sad mi snimam ovo, razumeš, preskup je život. Tako je. Ali, kad je neko previše naplaćao, znači kad je nešto preskupo, a previše obećava, to je lažno svetlo, broj jedan. Pa da. Plus, ima hiljadu drugih načina zavođenja. Znači, to je to što mogu samo da kažem. Znači, šta god da radite, znači, shvatite, to mora da postane stil života. Znači, sad ću ja danas da uzmem, da danas jedem zdravo i sutra već neću. Pa ne postoji ni u jednom aspektu života, ne postoji to. I isto i u duhovnosti. Sad hoćete naučiti bilo šta radite, ljudi u duhovnosti hoće dobiju inicijaciju da budu duhovno uzdignuti. Ja, recimo, hipotetički, znači da izmislimo sada sam ja neki svet čovjek, i da ja sad sam na nekom visokom nivou i ja spustim kanal svetih energija do čoveka. Kažem, evo ti sad sprovodiš energiju sad 50. nivoa svesti, sa arhijanđelskih nivoa, a ti si na 3. 4. 5. Raspadne se čovjek. Pun program. Šta će se desiti? Ti ćeš taj kanal... Znači? Raspašće se čovjek. Raspašće se i čovjek i kanal će da se korumpira. Znači, taj čovjek mora da bude na visokom nivou svesti i prirodno će da dobije tu sprovodljivost energije ili da sprovodi neke duhovne procese, zato što nije očišćen, korumpiran je još programima, još uvjerenjima, strahovima, ovim, onime, znači ne znači mu. To se sad u duhovnosti daje i inicijacije i učenje. Znaš, ti odeš sad kao regresoterapiju, mislim i regresoterapiju, se savlada bukvalno za 2 sata naučit čovjeka regresu. Za dva, kakvi 2 sata? Za sat vremena, ako se potrudim, naučit ću bilo koga da radi regresara terapiju sebi i drugim. I šta će da bude? Mislim, šta može da bude od toga? Ništa dobro. Razumit ću. Da. Meni dođu ljudi koji imaju dar, otvorim se dar, i oni misle, u sat vremena će popričam i da razviju svoj dar. Ja odmah kažem, druže, nemaš pojma koliko su duhovni svetovi opasni. Šta se sve nalazi na 101 velu vibracije pored tebe? Znači, šta mi viđamo, šta se nalazi oko nas? I ti, kad bi samo da znao procenat toga, kad bi ti samo neko na sekundu dao viziju da vidi šta se ovde nalazi, ti sada se duhovno otvaraš za nešto. Ti bi rekao, kako te na duhovnost? Znači, uopšte ima se bajim. Samo delić vizije da dobiješ. A ljudi sad, mislim, to je takva naivnost koja ne postoji ni u jednom aspektu života. To je kao da sad ja, kao malo sam nešto trenirao, ću uđem u ring sa profesionalnim boksom. Istog momenta bi mogli. Znači mora godine i godine. I ko nije spreman, ne treba tu mnogo se uči. Ali kao što se čitaju knjige, znači to mora se studira, sluša, malo praktikuje, mora da se ima neko koje to prošao ti pokaže. Znači, i da se tako prolazi, znači, mesecima, godina, ako neko hoće da ozbiljno, znači to je uzemljenost, znači realnost, znači realnost u fizičkom životu, poznavanje realnih
situacije, okolnosti, opasnosti koje mogu nam se desiti. A lako je meni bilo, znaš, imam lep život, što kažem zapadna duhovnost, imaju 5000 dolara mesečno, živu u uređenom sistemu relativno i ne brino ni o čemu i znaš, no, sad će mi manifestovati novac. A lako u Americi manifestovati novac kada Amerika vlada svetom i ima tržište od nekoliko milijardi za plasman robe, filmova, muzike, kulture. A šta ćemo mi ovdje? Šta se ložimo manifestacijom? Odakle će to da dođe? Te vremenske linije ne postoje. Da, vremenske linije ne postoje. Ej, Nemanja, ja jako volim da slušam tvoje predavanje i sve. Stvarno, zato što prvo, tu smo bliski godinama i onda jezik kojim pričaš mi je skroz jasan i sve mi bude jako zanimljivo. A drugo je što zaista... kako to sad da lepo kažem, realan si čovek, razumeš, nema toga, nema leptirići šarenići, nema sad će to preko noći da se desi, nije svima isto, nije svakome put isti, ono. Svako nema, mora da krene. Ima neko ko je da. Dobio porodično prokletstvo kad se rodio, dobio teške roditelje, šta će njemu pomogne? Će pripomogne pop nego duhovnik. Mislim, šalim se, mislim, pazite, slušajte. Nemamo svi startne pozicije i nekom će to nešto lepo manifestaciji i ovo raditi jer i već ima sređen život, ima bolje uslove, ima sto nekih drugih okolnosti. Drugi neće, znači mora da uvode teže oružje. Ako vama to radi, te, da kažemo, lepše, lakše stvari, držite se toga, a kad prestanu da radite, na sledeće. Da. Prosto je. I ono što mi se isto mnogo dopada u vašem sistemu cvet života, obuke, je zato što nema inicijacije. Naravno, ne, to nikako, znači kroz molitve, pazi, na primjer, to sprovođenje recimo energije, da čovjek isceljuje se ako neko se nije rodio sa darom. Ja sam, na primjer, imao malo dar, zato što moja baba je bila ta neka od seotskih mudrih žena, nazovi tako, i znači imao sam u DNK. I ljudi koji, jedno, znači duhovni dar se samo dobio pod, znači neku negde u lozi je imao ili mu je bio otvoren ili od početka vremena taj DNK je ostao neoštećen i on ima duhovne darove. I onda vremenom samo ih otvori malo bolje, skinu se te neke blokade. Tako da, takvi ljudi imaju mogućnost da rade nešto, ali to ne znači da treba da rade zato što ne znaju koje su opasnosti. Znači, sad ću ostavim ruke na nekog, ja ću se otvorim svoju auru i šta se desi? Na duhovnom nivou taj stup se otvori, vide entiteti okolo i kažu sad ću ti napravimo tonu problemu u životu. Ko si ti da sad isceljaš drugi? Znači, ako ne znaš da se očistiš, zaštitiš, bolje ne radi. Znači, to prije ili kasnije imaš da zagadiš jako puno i šta sve tu da se ne desi. Ili ćeš da pređeš na njihovu stranu pa da im služiš. E, inicijacija nema potrebe da se radi. S prostog razloga, kad čovjek sazri, to je počinje od 8. 9. pogotovo testi nivo svesti, čovjeku više sile same nakače na zovite kanal. Ništa ti ne treba, samo počinješ da sprovodiš. Znači, to počinje od 8. nivoa, na 10. nivou svesti ljudi su intuitivni, svi isceli. Znači, kad dođe bilo koji čovjek na desni nivo svesti, znači, šta to znači? To znači da mu se nadduša, da to zovu Merkaba, znači duhovno telo, uzdigne na tu u vibraciji u više sfere. Znači, ode u visoke anđelske nivoje, mi smo konektovani s svojom naddušom, znači ta konekta između naše i nadduše instant počne da sprovodi energiju. I to se svakom dešava i ja mislim da je bolje čovjek da se vodi do tih viših nivoa, nego da mu se sad da kanal, život mu se zagorčava. Da, nažalost, i kod nas u porodici smo svedočili tome da može nekome život da se zagorča posle nekih inicijacija, tako da vrlo oprezno sa tim ljudi, ne znam šta da vam kažem, ono, bolje je ići sam i čekati da dobiješ dar od Boga kao što i treba. Ja smatram sad zaista da je to ono što je ispravan put i da tako treba da se desi. A kad si već spominjao zaštitu, sad baš čitam knjigu jednu od Lazareva, gde je on spomenuo, na primjer, da ja sam stava da treba da se zaštićujemo, on je stava da ne treba da se zaštićujemo, ali tako blokiramo Božju volju. A znate šta se desilo sa Lazarevom? Pa znam šta se desilo sa Lazarevom. Ništa dobro. On je sam rekao, više ne može, on je odavno prestao raditi s ljudima i rekao, ja i moja porodica se mnogo napakali zbog moga. Eto vam odgovor na njegovo pitanje da li treba se radi zaštita da se ne radi. Slušajte, ja bez zaštite, znači iskreno vam kažem, znači ovaj život je tako opasan, na svakom momentu čeka neki loš sinhronicitet. I ono što sam ja provalio, jedina stvar koja je barem meni i mojim saradnicima do omogućila da dođemo ovde da jesmo, da funkcionišemo kao udruženje, da to radimo svako drugo, treće veče, radove, da imamo normalne živote, da napredujemo, da se družimo, da u mom životu pa i životima drugim ljudi, malo, znači nije sporo, ali nešto se menja, nešto dolazi. I da funkcionišemo kao celina,
koliko toliko, znači to funkcioniše, 4 godine udruženja radimo duhovne radove stalno, znači i globalne i lične, ti ljudi rade lično i za global i za lično i za druge ljude, da to funkcioniše, da nismo u raspadu sistema, isključivo zbog toga što je veliki akcenat u radu cveta života čišćenja. Znači, čišćenje negativnih energija, to ti je kao da se okupaš. Znači, isto kao da se kupaš, možda se kupaš svaki dan, možda se kupaš svaki treći dan, možeš nedelju dana i onda ćeš već da se usmrtiš. E, isti princip. Znači, ako ne radiš energetska čišćenja, jedan put nedelju da već počinješ da smrtiš. I za mesec dana kreću već ozbiljni problem. Što kaže bolest. Znači, probajte mesec dana da se ne kupate, probajte mesec dana da radite nešto što vas čisti. E sad, ali će kažu, pa ja ne se nečistim, ja ne znam kako. Mislim, ne mora to duhovnim tehnikama. Osnovno čišćenje odlazak u prirodu. Znači, u prirodnu vibraciju, ona sama upije u zemlju i povlači. Znači, rezonanca priroda čisti čoveka. Znači, to je broj jedan i to je ono osnovno. Znači, ne znate šta da radite, drugo nećete ništa. Prirodu, bos po reci, bos po šumi, grli drvo, sedi na zemlji, uvaljaj se u blato, idi na sunce. Znači, to je broj jedan. Druga stvar, čišćenje, disa. Treniraš, trčiš, znači zadihneš se. To, znači to čišćenje, prvo disanje, jako disanje, obore moždane talase, kad se obore moždane talasi, menja se opet i rezonancija hercaža tela, ulazi tu smirenje i otpušta se sve što nije na toj vibraciji. Znači, druga stvar, ne znam šta ćeš radiš, šetnja, trčanje, pogotovo u prirodi, to je dobitna kombinacija. Dalje, 1000 metoda sam dao, ono, so, voda, sirće, tamljen je slab, iskreno vam kažem, znači to je slabo, može radi, ali to je kao dopunsko sredstvo. Plus, evo na mom kanalu, ima tamo playlista, monitor proces za čišćenje, 5-6% dao za čišćenje negativnih energija, koje ljudi mogu da slušaju, mogu sami da radi, ima u knjizi celo poglavlje čišćenje negativnih energija, ali te ne, većina procesa ima na neki način nešto čišćenje, da li unutra, da li spolja. Tako da, stvar je u tome što kad se vi ne čistite ili ne pravite zaštite, sad mogu da ispričam ukupno kako zaštite se prave, ali sve zaštite su slabe. Znači ne postoji trajna sveobuhvatna zaštita, samo vas štite jedan period, zato mora stalno se raditi. I ide kombinacija zaštita i čišćenja, zato što zaštita, ok, malo vas pojačuje vam polje da ne primite spoljni nakačak, a čišćenje, pošto uvek nešto prođe, da to oslobodi sa vašeg polja. Znači, to, ja sam to uklopio, znači svaki proces mora da ima, što ja kažem, spuštanje moždanih talasa, znači ulazak u smirenje, rad iz srca, znači iz pozitivne emocije, priziv anđela u pomoć, zaštite za sebe, okolinu, ljude na koje smo povezani, onda davanje određenog zahteva i otpuštanje. Da li je to otpuštanje ličnih programa uverenja, strahova, nesavršenosti, da li je entiteta nakačka veza, niti ovog onoga, znači svaki rad treba da sadrži te neke procese kojom god tehnikom da se bavi. Ok, disanje ne mora ovi neki bazični procesi, ali čim se uđe u ozbiljnije duhovne procese, to bi trebalo da radi svakom. I da se radi stalno, jer na duže staze jednostavno krenu nam dolaze misli, krenu nam dolaze ideje, pritisak, stres, i ne možete se nositi s tim. Pogotovo, mislim, to ok, ako radite neke nebitne stvari, ako počnete da sledite svoju duhovnu misiju, da pomažete drugim ljudima, da radite neku promenu u vašem okruženju, pa makar u porodici, svi će se povampire. Otac, majka, deda, komšija, poslovođa, baba na ulici, troškovi, mislim, gubitak vremena, znači život vas stegne na 1001 način. Čim krenete radite to? Ako krenete radite loše, život ide lagano. Sve ide super. Sve super. Sve super. Da. Odlično, hvala ti za ovo. Definitivno se slažem sa tim, znači bez čišćenja ništa, bez zaštite ništa. Ne sednem u kola da ovaj, ne pozovem Arhanđela Mihajla otprilike. Pošto imala sam udes jedan, pa onda od tada obavezno, znači moram da ga zovem da bude tu sa mnom. Da, ja sam imao isto saobraćaj u opasnoj situaciji, baš puno. Kažem, Bog me sačuva, a ne znam da li se mene isto, Bog me pogleda. Četiri puta sad me ne bi bilo. Bukvalno, bukvalno. E sada, malo pre si isto spomenuo, to sam htela i da te pitam što se misli tiče i tih misli koje nam dolaze. Da li su sve misli koje nam dolaze naše misli ili je to nešto što smo pokupili? Znam jednu stvar. Kad završim neki jači proces duhovni, ja nemam misli. Generalno, pošto sam sad nije da se hvalim, ali
došli nekog stabilna da u suštini nema procesa. Znači, bukvalno ih nemam ako ne radiš. Znači, većina mojih misli je usmerena na kreativu, stvaranje, smeh, zabavu, znači nešto korisno. I koristim ga svesno. Znači, ako sad ti ja prestanemo da pričamo, ja ću krenuti da razmišljam o tome, ne znam, knjigi, tekstovima, ili neću ništa razmišljati. Znači, stoga sam, mislim, to ne samo kod mene, nego kod ozbiljnih duhovnih ljudi, znači, sa duhovnim očišćenjem prestaju misli, prestaju i emocije, ostaju stanje. Znači, u tim nekim stadijima čišćenja, pre ili kasnije, dosta toga čovjek prestaje da ima emocije. Znači, nema ništa. Nema emocije. Imaju stanje. Blago stanje, svesti, lagodi i tako dalje. I, naravno, dođu emocije, ali kratki su i brzo prođu. Vrlo, vrlo kratke, pa i to nestaje. Znači, čak mi se čini da i to nestaje, da na nekom najvišem stepenu nema ni toga. Znači, samo stanje. Stanje je kao da ste večno u blagom uzlaznom stanju. Znači, to je skoro neprimetno, to ovako. Znači, ovo je ravna linija i ona, recimo, malo na gore i vi ste konstantno u nekom blagom miru, blagom zadovoljstvu, blagoj radosti, blagoj prisutnosti, opuštenosti, znači tako nešto. Znači, samo neko blago, ono, kao budala. Znači, onako, sve nešto skroz onako lagano. E, tako da, pošto je, se do toga dolazi čišćenjem tih programa, čišćenjem nakačka spoljnih, čišćenjem zračenja, ja sam došao do zaključka i to se, mislim, to se duhovno i vidi. Mislim, ja sam hiljadu puta pričao sam u svojim kursima kako sam došao do spoznanja tih stvari, jer duhovnim vidom samo vidim šta mi stoji, šta mi kreira misli. Znači, obično, ili neki talas zračenja, ili stoji neka kuglica koja mi stoji gore i opet me puni, ili energetska nit do drugog čoveka, pa kupimo njega, ili se nalazimo u energetskom balonu, pa iz tog balona kupim programe. Tako da to su sve programiranje, kažem. Znači, sve misli koje su negativne, koje su prošlost, pa čak i budućnost, koje su loši odnosi, loše, sve su to program. I to uvijek izgleda kao tamna lopica. I toga ima hiljade. Znači, hiljade. I oni su samo, to je, vidite i sami da je to veštačka kreacija, oni se stalno ponavljaju, imaju isti obrazac. Mislim, vi sad kad vidite taj ChatGPT, znači, ko da ste rekli ChatGPT-u, napravi mi 15 obrazaca negativnih misli, i on napravi i to vam samo moj. Da. Znači, to je glupa veštačka inteligencija. Nije, znači, ja čini mi se da čak ova naša trenutna veštačka inteligencija, koja je sad ovaj 4.0, da može bolje programe da napravi nego što taj Matrix nama ubacu. Znači, kad sam došao do tog spoznaje, da su to jako prosti, glupi programi koji se vrte svakom čoveku, koji imaju 2-3 variacije, znači imate, recimo, par hiljada programa koji imaju par nekih svojih variacija, oni su svakom čoveku. Pa šta se kome zapadne? I to se svakom vrti, i svakom se pušta. I pojačava se na emociju, znači nađe vam, što kaže, Matrix vam nađe rezonancu, mislim, to stalno zračenje, nađe rezonancu loše emocije i samo pojača vibriranje toj hercaži i vama skoči emocija. Mislim, to nije više ni neka filozofija, slušajte, mislim, to smo mi kao ljudi došli do tog principa. Evo, ja ovdje imam jedan ovaj kvantni uređaj, ovo nešto mi pravimo, još nisu širi prodaj, ali se, to su kao organitelji minutre uređaje, određene uređaje, i oni prave to elektromagnetno polje. I sad, recimo, ja uzem na telefon, evo mi govde jack, znači ubacim ga u ovo, ovaj drugi mi je ovdje, ne, čekaj, maša se rupa. Znači, ubacim ga u telefon i uđem na sync aplikaciju, mislim, ne reklamim, samo vam kažem, i odem na telefon i nađem određene hercaže. Znači, 7.8, 111, 369, 528, 424 i tako dalje. Svako od tih hercaže pogoduje određenom stanju. Znači, ima svega, pazite ovo, znači, mi smo došli do sigurne upotrebe svega nekih 15 hercaža, pod uslovom da se lepo pogode, da se ne napravi distorzija, i oni pojačavaju pozitivna stanja i uvode nas znači pravi u tom polju, znači ovo pravi polje 4 metra i ako ste u tom polju od 4 metra, ono vam pojačava određeno stanje. E sad, zamislite da je uzem na sync, znači to je aplikacija, uključim na ovaj uređaj i stavim ga na, recimo, 4 GHz. Šta će da bude? Znači, ide ludilo. Razlog tome što svaka vibracija pojačava slične vibracije. Znači, dođe u rezonancu
iz uređaja, iz telefona sa mojim unutrašnjim hercima, znači nađe se negde neki program koji ima lošu vibraciju, sitno, i krene da rezonuje sa njim i pojača. Sad, znači, to je tehnologija koju ja ovde mogu da, razumeš, mogu da napravim ovaj uređaj koji će da obuhvatim 30 metara, mogu jače, znači polje 30 metara, da pustim u moje zgradi, znači hercažu, znači na mom telefonu, sa mojim uređajem, da celu zgradu izludim. Ima određena hercaža koja izbacuje iz tela, znači razastavno, znači mogu da se igram u ja, znači niko drugi. Da. I mogu vas da naučim, nije teško napraviti uređaj, mislim, da se igram sa time i da napravim opšti haos u celoj zgradi. Da, sad, zamislite šta mogu vlade sveta. Znači, to je još 1970-ih, oni su to zvali Detlić. SSR je rešio da ratuje protiv zapadne Evrope, tako što su napravili ogromne te sisteme za stvaranje tih nekih vibracija i usmerili su ih ka zapadnoj Evropi. I onda su ti zapadnjaci na svojim radarima registrovali taj neki zvuk, tu neku vibraciju koja je išla kao Detlić kad kuca. Nisu znali šta je. Tek kad se SSR raspao i kad su ti podaci isplivali u javnost, došlo do toga da su oni vodili psihološki rat protiv Zapada, hteli su time da im, razumiješ, sad urade određeni psihološki disbalans. Znači, to se radilo pre 50 godina, a radilo se i pre toga. Sad, zamislite vi šta mogu sada vlade, da ne govorim da postoji nefizička bića koja ko zna od kada imaju tehnologiju. Tako da, to je ono što se radi sa ljudima, znači, nađe se zrno loše vibracije, loše probleme i poveća se. Potrebno je 17 sekundi da budete u rezonanci sa određenim zvukom koji je loš, da vaš unutrašnji narasta. Znači, 17 sekundi je potrebno da imate jednu hercažu, jedne misli, recimo loše, da se ona umnoži da postane dominantna. A evo vam telefon, evo vam sve ostalo. Sad baš znači, razmišljam o telefonu. To se toliko lako sprovodi. Znači, to nije tehnologija, uopšte nije napredna, ću da vam kažem. Ko zna šta stvarno ime što je napredno, šta stvarno može da utiče i na naše misli, i na želje, i na ovo, i upravo to i radi. Znači, ne samo vlade sve. Znači, kad je SSR mogao da zrači celu zapadnu Evropu, što sad Amerika ne može da zrači celu svijet? Pa zrači ga. Zrači ga. A da ne govorimo o ovim nefizičkim bićima koje obitavaju oko nas, demaci i ostali, šta tek oni radi. Tako da, vidiš, mislim, ja sad pričam ovo naširoko. Da. Ali mislim da su ljudi i te kako shvatili da njihove misle, znači sad posle ovoga da shvatili da njihove misle nisu njihove, pa čak nije emocije. Znači vi imate zrno loše emocije u vama, koje naraste do maksimuma. I sumnjate da je ovo istina. Ajde ti tamo negdje u šumu, u planinu, se provedete dovoljno vremena, prvo mora se očistiti. Znači vi kada u šumu nosite sam tonu otpada, prvo morate tamo malo da živite. Znači da vidite da jeste. Nestaju misli, nestaju se. Zašto? To što šuma kreira svoju vibraciju, drveće pravi barijeru za sva ta zračenja da prolaze. Zemlja takođe pokupi negativne energije, sunce, voda, sve ostalo i vi dođete u mir. Da. Tako da, eto odgovor na to pitanje, malo duži, ali mislim da je sad sve mi jasno. Da, mislim da je definitivno jasno. Sad kad si pričao, baš razmišljam o tome kako telefon, na primjer Instagram, kad kreneš da reelsaš i sad kako u početku on tebe pušta ti sve one, bar kod mene tako bude, pušta ti sve ono kao smešne neke klipove kao da se zahvatiš i onda te tačno pogodi u ono što ti je najranjivije, znači neka najužasnija stvar. Kod mene su to naravno kad neko povređuje decu i tako slično. I onda te uhvati ta loša emocija i naravno to krene da te vozi baš loše. On čak loše. I čita i misli. Ma čita misli, ja mislim da ti vide i većina tih videa uopšte ni ne postoji, da to nisu videe koji su stvarno snimljeni. Da to su prosto neke tvorevine koje su napravljene da tebe uvuku u sistem, da tebe u stvari se hrane iz svojih loših emocija, ništa drugo. No? Pa vidjet ćete posto toga od energije. Da. Znači mi smo čak i merali na 10 minuta odlazi 5% vitalne energije na gledanje telefona. Na 10 minuta. Na 10 minuta. Da. Ali to možda ide i više na neki, to je neki prosječan sadržaj. Ako se nakačite na loš sadržaj, on može za 3 minuta da vam isisa i po 20-30% dnevne vitalne energije. Ali ne uzima se samo vitalna energija. Svaka fragmentacija koja se dešava, dešava se zbog vitalne energije. Ali krade fragmente vaše duše, duha. Znači, ako to radite dugo, bukvalno ćete vidjeti da ste malo dušni, bez kvaliteta, bez osobine. Tako da,
na u opasnom svetu živimo i opet sad se vraćam na to duhovnost. Duhovnost je korupirana baš zbog toga što si izgubio taj princip, jer duhovnost ima jednu svrhu, a to je da, pogotovo ozbiljna duhovnost, da brani svet od neživog, to jest nevidljivog sveta, fizički svet. Ozbiljna duhovnost je, znači, kad gledate u prošlost, znači, to su ozbiljne stvari, to je duhovnost korišćena da se utiče na realnost oko nas, što učimo u ovoj knjizi Kvantna molitva. Da naš i drugi život bude dobar, usklađen, po božanskim vremenskim linijima i tako dalje. Znači, duhovnost ima svrhu da brani čoveka od svih tih neusklađenih uticaja nevidljivih svetova. Znači, kažemo duh, znači nevidljivo iz duhovnih svetova, razumete? Znači, kad se neko bavi duhovnošćom, on proučava nevidljive svetove i njihov uticaj na fizički svet. I zašto smo u duhovnosti? Pa da se spasimo u ovom fizičkom svetu od svih tih uticaja. I sad, šta ljudi zapravo, to je sad preokrenuto. Prvo da je, prvo je sve da je sve lagano, lepo, super, jeste, ako si, ne znam, rođen u zapadnoj Evropi, Americi, pa imaš sreće, pa ne znam šta sad sve ne, ali ako si rođen u Indiji, u Africi, u Kini, vam, znači, nije to kolo. Znači, ta zapadna duhovnost uništava pravu svrhu duhovnosti, to je da je ona zapravo alat, oruđe za borbu protiv svega ovoga o čemu mi pričamo. Da. To nije ni za šta da sad bude leptirići, šarenići i tako dalje. Da, mi sebe uzdižemo, proširujemo sebi sve, sve je to tačno. Ali kako? Pa zato što se borimo protiv svih tih uticaja koji nas pustaju dole, koji dolaze iz nevidljivih svetova, koji koriste ti ljudi koji su na vlasti sveta, koji plasiraju te sadržaje, koji plasiraju i tu, nazovi, lažnu duhovnost, sa ciljem da ljudi budu lakše meni. I isto jedna stvar, znači sad je opšta pomena za manifestacije, vizualizacije, mislim, vizualizacije da, ali recimo i manifestacije su okej, okay, afirmacije su još najbolje, ali koristi se za loše, koristi se, recimo, bio dečko koji koristio to, da sad se spoji nazad sa jednom devojkom, pa za novac, pa za da se prođu ispit. A šta sam, to sam ja pričao u tom klipu, šta vi onda radite? Ako uspete sebe dovoditi u poluhipnotičko stanje, znači ako to sad ponavljate, srećom pa većina ljudi ne zna kako sebe dovede u to stanje smirenja, da vaš um uopšte utiče na realnost, znači u 90% ljudi oni rade tu prazno, ali oni 10% koji slučajno u bodu, znači šta radi? Šalju kodove u ovu kvantnu realnost, u ovaj hologramski univerzum i stvarno utiču. A oni koji su još malo sposobni, koji rade vizualizacije, znači kad vjerujete vizualizaciju sniženih talasa, vi pošaljete svoje energetsko telo tamo u neki nivo i ono dođe tamo i zlostavlja drugog čoveka. Ili krade vremenske linije. Oni koji su najsposobniji u tome, oni uđu na, to je kauzalni nivo, kauzalno energetsko telo se zove. I bukvalno preseku tuđu vremensku liniju i nakače sebi ili preusmere sebi. Znači, čista magija. I kad to tako radite, znači, a nije vam dato, niste zaslužili, ne može, nije usklađeno, vi drugima oduzimate, date sebi i to se zove magija. Mentalna magija, energetska magija, ritualna magija. Znači, koristite duhovne sposobnosti da napravite ličnu korist. A duhovnost ne radi tako. Znači, ljudi su tu isto mnogo zagadili loše. Znači, postoji dva puta razvoja. Razvoj za sebe i razvoj za sebe kroz druge. Znači, to se u metafizici zove okrenutost prema sebi i okrenutost ka drugim. Znači, zlo nije ništa drugo nego veliki stepen rada specifično za sebe. Znači, sve što radite, samo meni da bude. Znači, ja hoću, ljubav ja hoću, novac ja hoću, ovo ja hoću. A kako to ide kada radite u svetlosnom sistemu? Da meni bude dobro, da pomognem porodici, da to bude dobar posao koji radim, da budu zadovoljni uslugom, i vi uvek žrtvujete novac za kvalitet. Znači, uvek ćete žrtvovati da vi imate manje komfora, manje lakoće, manje novca, da bi još neko bio zadovoljni. Da. A ako vi idete da ja imam, a nema veze ko nema, ili da ja sebi dam, ili da ja imam ljubav, a da ne razmišljaš možda o toj drugoj osobi, da li njoj treba ta ljubav koju ti njoj pružaš, vi ulazite u tamo. I onda je samo stepen, koliko daleko idete, vam povećava taj stepen razvoja unutar tame. Jer ljudi prvo nisu ni svesni da su tamni, jer je tama tamna, nevidljiva, senki, iluzorna. I svi oni u tami misle da su dobri. Mislim, sad pogledaš vladare sveta, oni imaju logično opravdavanje zašto to rade. U suštini rade da bi njima bilo dobro. Više moći, slave, bogatstva, utjecaj i slično. I to je sad u duhovnosti, jer ljudi sad nude nebitno i duhovne kurseve i ovo, i oni svašta nešto, nebitno usluge,
ali on prvo misli da, da njemu bude dobra zarada, da njemu to ne bude previše teško, da, jednostavno, njegova prva potreba, pa onda ja podižem vibraciju, pomažem ljudima. To što ti je terapija 100 evra, pa taj čovjek sad nema 100 evra ni račun da plati, ti mu razumeš uzmiš. Ne kažem, možda i vredi, nekad i vredi, i treba dati. Ali kad se tu tome preteruje, ti ulaziš u tamo i gubi ti se vibracija energetskih tela, ti kao radiš svetlost, a zapravo su ti energetska tela vibratorno u astralu. I ti postaneš lažno svetlo, ili energetski vampir, ili šta god. Tako da to je tako suptilna i opasna igra koja se dešava na svakom nivou i nažalost mnogo ljudi tu pada. Ali opet takav je univerzum, takvi su zakoni. Mi tu ne možemo ništa, sem da ljude osjetimo po tom pitanju, pada jedan mali broj ljudi, postane svestan toga i da lakše prevaziđe te. Da, zato sam danas htela i da snimimo ovu emisiju, da ljudima bar malo razjasnimo, eto, ovo sve što smo uspjeli do sada da im kažemo, da imaju neku percepciju o tome kako to zapravo izgleda, da to nije baš tako sve lepo po znacima navoda. Mislim, u suštini jeste lepo, ali mora da se bude svesno i ove druge strane medalje, zato što mi ipak živimo u dualnom svetu i tamo gde je lepo, to imamo i ružno. Moramo biti svesni toga. Da li bi Nemanja možda htela da podeliš sa mojim gledalcima kako pronaći i razviti seme svetlosti u sebi? Seme svetlosti, ti to nisi znala, pa sam ti ja kontaktirao tad jednu poruku, seme svetlosti, mi to zovem, ne nisam prvo ni znao da ima tvoj podcast, kad smo to ti, ovo nisam znala, ovo, znači seme svetlosti na duhovnom nivou izgleda kao jedan pasolj. To je jedna vrsta svetlosnog koda koji se dobije kao dar iz viših duhovnih nivoa određenom pojedincu, koja mu potom zapati neki kvalitet, osobinu, veštinu ili dar. Znači, to je seme koje počinje, znači uđe kao jedan pasolj koji uđe u grudi čoveka i onda pusti svetlosno korenje iz meridijana. I to svetlo, znači nema nikakav kanal, ono dođe, ono klije unutar sebe, unutar čoveka, u zavisnosti koliko ga neguje. Znači, to možda bude dar, recimo dar za slikanje, za govor, za pevanje, možda bude, ali dar koji može da se korumpira isto, će se koristiti za loše. Kvalitet, vedrina, šta god, znači bukvalno bilo šta u čemu ste dobri i ako vi to pratite, razvijate, šta to znači? Da koristite tako da pravite dobro za sebe i za druge, da stvarate nešto, da delite, da ta energija koja dolazi iz toga bude pozitivna s drugim, ono raste. To izgleda kao da pusta korenje svetlosno koji ide iz meridijane i počinje da se umrežava u druge tokove života. Cilj, to je recept za uspeh u životu, je da nađete u čemu ste dobri, znači vaše seme svetlosti, i da se tu razvije. I onda on pušta korenje i ulazi u sve druge vremenske linije aspekte života. Znači imate vremenske linije, ljubav, sreća, zdravlje, intelektualni razvoj, druženje, putovanja, novac, duhovno, svest i tako dalje. Vremenske linije se razviju kada nađete ono u čemu ste dobri i to gurate, razvijate i onda ono se proteže kroz druge vremenske linije i skuplje. Zapravo, jedna glavna stvar u čemu ste dobri počinje da skuplja sve ostalo. Znači, kada ste vi dobri, recimo, u nekom sportu, kulturi, čemu god, idete na te manifestacije i tu delite tu energiju, vi ćete upoznati čoveka koji je izdate branše, koji odgovara i koji je sličan vama, i onda ćete nađete ljubav svog života. Preko vašeg dara, preko nečeg čistog, preko neke lepe stvari. Takođe, tu ćete možda upoznati ljude koji će vam budu drugari, potvrdite vremensku liniju drugarstva, pa nađete ljudima sa kojima možda opračite biznis ili saradnju, pa vremenska linija posla, pa ako se to dalje širi za dobro, dođe i novac, dođe vremenska linija novca, sve to traje po godinama dugačko, jedna vremenska linija se otvara po godinu dana nekad, i više, nekad možda malo manje, to dugo traje, znači vi morate godinama da razvijate svoj dar. Ja sam ovde, gde sam, mislim ovo kažem zadovoljnog života, zdravlja, srećan, prav, znači zato što godinama razvijem svoje dare. Ništa nije palo preko noći i ti isto. To ljudi mora da shvate. Znači, kad se uđe u nešto ima godine i godine problema i kako negujemo izvor odakle to dolazi. Znači, to je, seme svetlosti se neguje vrlo prosto. Znači, nađete nešto dobro u vama i to dobro artikulišite za još dobro. Što ja kažem, činiš dobro tamo gde ti je dato. Ne možeš ti da činiš dobro, ja bi sad, mislim da ti kažem da ove moje kurse bi ovo sad radim po inostranstvu, bolje je para,
ali nema, nije mi dato, ali zato mogu ovdje da okačim video, nešto ispričam, razumeš? Znači, stvari o tome nije šta vi hoćete, nego šta vam u životu dođe. I tu šta vam dođe prilika, vi tu radite najbolje što možete, da sa najčistijom namerom da se to proširi, da podeli, da bude bezuslovno dobro. I to onda zaliva taj dar u vama, to je to seme, i ono pušta korijen. I ako to radite dovoljno dugo, vi napravite unutar sebe svetlosnu infrastrukturu koja vam izgradi život. Eto, tako se zaliva, sad naravno to se onda pojačava i duhovnim radom i kreativnošću, kretanjem, upoznavanjem ljudi, sve to da, ali mora da ide iz tog izvora. Znači, to jedno seme svetlosti jeste jedan izvor svetla u vama, koji obično dolazi preko nekog lepog stanja. Znači, ja sam ovo radio zato što je to želja za znanje. Znači, to je dobro, znači, radoznalost, pozitivno. I to sam se ja nakačio i hoću, i naravno onda sam na to radila želja da to podelim, pa je na to došlo malo i drugo seme svetlosti, hrabrosti, i strajnosti, i discipline. Znači, to se sad sve nadograđa, ali krenulo, što kažem, ja sam imao nula vremenskih linija u svom životu. Znači, pre 15 godina, znači, nula. I jedna stvar se javila, znači, kad nisam imao ništa, nisam imao prijatelje, nisam bio dobar ni u školi, znači, ono, baš nije baš bilo dobro, zdravstveno, svašta. Ali sam volio da čitam. Radoznao sam. Tad je krenulo, i onda sam ja krenuo da čitam, da se interesujem, da delim, da ovo, da ono. Znači, od jednog semena, znači, jedan pozitivan kvalitet sam imao u sebi. Radoznalost. I od te jedne pozitivne vrednosti sam stvorio gomila vremenskih linija, prijatelja, ljubavi, drugarstva, znanja, porodice, ispunjenosti, mislim, svega. I sad, ja imam sad i hrabrost, imam i veštinu, imam i mudrost, svašta nešto. A sve o te jedne. Znači, to mora da nađete u sebi, to je drugačije svakog čoveka. Neko ima osjećaj za ljubav, neko ima osjećaj za radost, neko je vedar, neko je kreativan, neko je ovo, i to mora da zalivate. Vidjet ćete kako se to potom množi. A isto tako, ako se uhvatite za nešto loše, ono se takođe množi, znači tamno seme, znači tamno, i oni posipaju ta tamna semena, zavade, neprijateljstva, negativnosti, bolesti i tako dalje, to isto oni rade, posipaju na sve strane. I isto tu lošu stvar, dobru stvar možete da korumpirate ako krenete koristiti baš za sebičan razvoj. I eto, to je savjet da seme svetlosti unutar vas. Hvala ti, Nemanja. Hvala, mislim da je ovo tako lepo zaokružilo ovu priču i sve o čemu smo govorili. Gde ljudi mogu da te nađu i da nabave knjigu Kvantna molitva? Pa ima ovaj, na kanalu Cvet života, dole ispod svakog klipa ja dam ovaj broj, ovog. Daću i broj, dam broj, dam informacije, evo i sad ću, znači, ko će da zapiše, znači 064-532-3958, da, plus 381, 064-532-3958, eto, ko će neko da nauči, to bi bilo to, ne znam, mislim, gledaj, ti imaš mnogo pitanja, ja mogu da pričam. Da, ali ja imam pitanja za tri emisije najmanje da sad pričamo. Ok, bit će onda i druga. Da, morat ćemo ponovo da se sastanemo i da razgovaramo o tim nevidljivim svetovima, to isto mene dosta zanima, i uopšte o tome šta je to biti svetlosni radnik ili ti ratnik u današnje vreme. Hvala ti puno, Nemanja, na izdvojenom vremenu. I na... Boriti se protiv sebe i drugih. Hvala ti na izdvojenom vremenu i na ovoj gostovanju u podcastu Seme svetlosti. Hvala ti. A vi, dragi gledalci, hvala vam što ste ostali do kraja sa nama i što ste poslušali ovu emisiju. Svi kontakti, naravno, i Nemanja i moji bit će dole u opisu ovog videa, kao i broj telefona koji je Nemanja sada rekao, tako da možete slobodno da ih kontaktirate. U meni imate sve preporuke za obuke Cvijet života i, naravno, zapratite njihov kanal, zato što Nemanja tamo govori o raznim zanimljivim stvarima o kojima smo i danas razgovarali, i to je to. Vidimo se nekim sledećim prilikom. Zdravo!